Mieszra! Mieszra! Vidi kolike su ovde. Mieszra! Mieszra! Aj, gluha si ko medo! Gde je medo? Aj, prosu sve maline! Ma nije medo, gluha si ko medo, hodi dole! Ja sam, boga mi, svoje rije dobrala, jeste li žene? Aj, mama, kađem u kući, ne mogu više! Draga mu, leka, leka, taj si ti što obrala, boram pa vidi sav se rije crveni! Bože, žene, neće ništa! Daj malo i ovi zeleni da budu teže! A mama, kađem u kući! Gdje se nada? Se nadu boli glava. Boga mi, rodile su, evo, bit će turske. Mama, jeste li moram ići na kući, boli me glava. Hajte, žene, djeco, hajzme, hajmo. Ko je nabro je iće na more. Ko nije, boga mi, nek opet dođe, brat. I ja sam, boga mi, nabrala za all inclusive, a za vas ne znam. Imam, boga mi, ja za all in. Možda si nabrala za all in, ali za all inclusive, boga mi, nisi. Mama će biti ponosna, nabrala sam 3 trača. E šta će mu Jesira svega u Turskoj da pojede?